da ne bi neko, znaš, rekao, misliš da se ne bi ona zaustavila, bi iz poštovanja prema njemu, razumeš? Ne prema tebi, nego prema njemu. Kakvi, nego ajde, znaš, nego najjače na, na... Daj, ne može mi niko reći. Ja bi najviše volala. Kunem ti se. Ispada, ja nisam za ljubav. Kakva ljubav? Ja, pa ja se sjećam i prošle godine. Što se tiče majnih veza. Isto, ja sam bila, ja sam volela da ona bude srećna. Zašto voli tog čovjeka? Ali ne može biti žena srećna kad je on izbacuje na svaka dva dana iz rehaba. I plače. Raspala se devojka, razumiješ? Raspada se od bola, od plača, od tuge, od nerviranja, od svega. Razumiješ? Naravno, bilo jače od nje kao što je jače od tebe sad. Ja najbolje mogu da posavjetujem. Ja bih voljela da vama veza bude kao Anđelova Jenitina. Da on bre ustane, bre, da jebe mamu bre svima. Moja je. Moja je. Najgora moja je. Kao što jednom mi rekao ovdje u decembru, kad je u januaru. Ja sećam u januaru, on je došao, ti nisi imala empatiju, ti si bila najgora, Maja je imala empatiju, ona je bila tu pored njega, to je za njega, tu više se potresla nego ti. Tako je bilo pre. I on, vi se pomirite. I onda se svi učute. I onda on govorio, ja sam prestao da družim s dva druga zbog nje i ovo ono. Mislim, ajde retrospektivu da pričam. Sad je Maja, pričamo o januaru. Da se vi pomirite, sve je bilo super. I onda sve kreće nizbrdo. I ajde, ako je ta Jasmina u pitanju, u smislu, zbog u studija. A što je bilo pre Jasmine? Da. Mjesec dana vi niste bili zajedno. Problem toliko Jasmin koliko pa i nije nešto njegov, vjerujem. Nekako mi deluje da. Jer vi mjesec dana niste bili u vezi. Vi niste bili mjesec dana, 4 nedjelje, sjećaš se toga. Kad si ti bila, ono, ne to ono, dođeš kod mene 2 dana, spavaš, pa on 3. dan dođe po tebe, pa vi odete u rehab. Ne to. Nego onih odlučnih mjesec dana kad ti nisi bila sa njim. Ti si bila odlučna da ti, i čak si rekla ja ga volim, i tako si baš ti davala normalne i one, kako bi rekla, odgovore koji su jasni. Ja ga volim, ali mi ne možemo ovdje zajedno. Prosto se sukobljavamo zbog nečega, nemamo isto mišljeno, mene ovdje ne brani od svih. Znači se šta je Sita rekla, na primjer, u telefonskom pozivu. Ja to neću zaboraviti. Kad je ona rekla, ja zameram samo njemu što on tebe neće da brani, što si ti drvence to onda rekla, za crnim stolom. Pa ajde ovamo da mi kažem, prije sad ja tebi kažem, Janel, ono ti nije trebalo, razumiješ, ono što si lupila, si neće, ono katastrofa, razumiješ, ali nema veze, kapiraš, ali ću za crnim stolom, brate, neću da ti kažem. Ne, nego bi trebala potvrditi, lupam Lakić, kaže, lupam Lakić, ajde sad kažem, nebitno. I Vera Marinković kaže, ma smešna je, za što ja treba kažem, da upravo smešna je. To treba ja kažem za drugaricu, pa to je normalno, ma zajebavati, brate, ma zajebavati. Nemo mi te reality fore. To su sve reality fore. Konrad Siroša klip u mene nešto govori. Mi je onaj ša? Ne, bebica nešto da sam kvarna. Zadnji klip. A Iva Marinković da sam presmješna, kuroš nešto. Da, to je, ali ne, nije, da. Oni su pričali Lakiću i Lady i tebe su provokli. Da, kao, ona mi je više presmješna u fazonu. Ono, već kao pogubljena već 20 dana u fazonu, znaš. Kao, nju više neću ne komentarišim, joko, prvi ustaje da te... Mislim, sad će mi biti strašno, jer ti vidiš ovih 5 nedelja do kraja. Znači, ko što rekla, svi su se popalili, to je strašno. Znači, samo da, ono, zato ja kažem, bolje da se ovi ugroženi ne dižu, jer sljedeće nedelje od njih ne možda živiš. Kunem ti se. Oni se svađaju sa samim sobom. Ja naprijed ne znam, da možete naprijed lupom da se pomirite, kad se pomirite, pa lepo. Ono, da funkcionišete normalno. Jedete zajedno. Nekako nema više ni toga, nemam pojma. Ja, nekako je bilo pre, naprimjer, ono, pa šetete zajedno, pa jedete zajedno. Nekako imam utisak da vaša veza je baš nekako
isklimavila. Znaš? Jeste. Kad si s njim... Samo kad se zagrli mu ono lijepo. Jeste, vi ste onako zajedno kad ste ona, jeste. A čim ono ili on urla na tebe, ili ti urlaš na njega, ti si nešto pogrešno rekla, on je s tobom raskinuo, on je tebe šutnuo, onda... Joj, Boga, ti umjesto, hajde pomirili smo se, prešli smo jedno drugom sve, hajde sad lepo klopamo zajedno, pa ovo, pa ono. Pa šetate zajedno, daj, malo veza neka normalna. Jok, nego ono... Znaš, kad ja kao pogledam pet nedelja, do kraja je, do 1. jula i tako da kaže, da ne bude do kraja, ajde, do 1. jula je pet nedelja. Onako jul da ne računam, ali pet nedelja je kraj. Evo ga. Za pet nedelja ne može čovjek da... O, dobro jutro! Jutro. Dobro jutro! Majko stara, evo 7. januara, pogodama se šutim s vama. Kakvi januar, Miću, maj, i to kraj maja. Tako su neka stari ljudi, poštovani običaj. Nekad je tako bilo. E, mojim dobri mičkane. Nekad. Lepše vreme je bilo u aprilu mjesecu, majke mi, nego u maju. Ali maj uvijek tako, uvijek prevrtljiv. Uvijek. Tako da kako god si odlučio što me tiče, ti znaš. Neću da podržim i ovako i onako. Nego samo... Pa li vidiš ti šta je Zolo radio Miljani? I ona njemu, naravno. Sve otišlo u jezero. Sva šminka, sva garderoba, njegova, njena, sve pobacali. Sve. Nema bukvalno četkicu da se našminka. Juče mi... Sva obuća. Svu obuću koju je imala po onih 40-50 sandala koliko je imala. Sve završlo u jezero. I kome je to potrebno? Ali samo sami sebe kanale. Šta će ti to u životu? Jer ne možete zajedno, ne možemo, ajde uđenja prijatno, šta ga, brate, polivaju se vamo tamo, šta ćete to u životu? Ako ne može bude lepo, onda ne mora ni da bude. Nije to, kažem, kad parovi raskinu, pa kad se pomire, valjda treba bude još lepše nego što je bilo, a ne da bude što gore i gore. Pa, na primjer, sad vezano tačnije za Aneli i Janjuša. Da. To je od onih mjesec dana kad su bili u svađi. Eto. Sve i bude na Miću dođe. Nego oni ne vole Miću, zato što i Mića kaže u facu šta i Đedovića su počeli da ne vole. Miće Đedović, znači, evo juče baš i Đedović ispred tamo kuće, nešto pričamo za Mijanoša. Tačno rezonuje. Hajde, ako sam ja luda, ne znam, ne zna niko, ne znaš ti, ne zna lupam, ajde, ne zna pola kuće. Čovek, magistar. Realno. Nego najlakše, znaš, kao... Kad mu se lepo ne komentariše i ne ide u zlaku, beži tamo. Znaš koliko sam ja poludila juče? Znaš on rekao, vidi, Sanja Porcelina klima glavom. Što tebe boli dupe? Pa tebi klima njih šest glavom. Hoćemo tako? Donu. Juče okupio ljude ispred rehaba, don. Ajde, nemoj zajebavati. Šta ti mene vređaš? Što ja da ne klimam glavom? Klimaću glavom, slažem se. Šta je problem? Ne slažem se s tobom, ne, nego, e onda naravno, kad Lakić tebe brani, on će da nabode Lakića, prebit će ga napolju, a kad Lakić tebe ne brani i govori lošo o tebi, kaže, stari, u pravu si sve, on kaže, je, vidiš kako sam ja u pravu, preko stola tako. Znaš šta, jutro čeka on kapiju i lady mu nešto govori, sve si u pravu, Janjuš, a on, ovako, a ja slučajno vidjela, znaš on tako odvratno. Za osobno,
sve za pravo. E, sve znam, sve znam. E, to je lepo. E, moram komentarica mići, ovo mići. Da, dobro. Jeste, zato ja onda tebi, kad tebe ono loše juče komentariš, šta ti možeš da kažeš kad je to tako sve bilo? Kaže, je li on nju natjerao da je seks? Ne, niko nije rekao da... Ko je to rekao? A ne, nego ispada... Logično da smo se pomirili, da smo se poželi. Da. Ali ovo više nije ni mirenje. Ne, nego ispada da sam ja rekla kao da on tebe koristi za to. Ne, ovo više nije ni mirenje, ovo je nešto na silu kao naš... Ma, odvratno je. Odvratno. Da, nešto tebe da... Ja nikada... Evo sad da ne znam ti šta, da znam da ćemo... Ne... Ne postoji šansa da bi morala više. Ne postoji. Evo, na prijeti si jučer na klipu rekla, onda kad si bila sa Šajnjom, rekla si, ja mislim da će to drugačije napolje da bude drugačije. Ja sam bila ubijeđena, ne teoretske šanse. Dobro, i da si ubeđena da će biti, daj sebi ovdje prostora. On jučer, na primjer, ustaje i kaže, imaš li ti rešenje? Imam, bato, rešenje. Rešenje je da mi ovdje ne budemo zajedno. Zato što je mučno i nije dobro za nas. Nije za nas dobro. To je rešenje. Možemo da se družimo, da popijemo kafu, da sedimo, ali da nemamo nikakve seksualne odnose, da ne spavamo zajedno. Tako. Možemo, što da ne. A to sam ja bila njemu govorila kad bi mi bili u svađi, pa neće. I sad sam rekla kao prijatelju, kad smo se mirili i govorili, prijatelj, znaš, ne može on to podnijeti. Što tako, onda dođenja prijatelja? Nego kako on hoće. E. Tako da ja i on ne možemo imamo komunikaciju. E pa ništa, onda još bolje. Onda ti lepo... Znači, vidi do kraja da, pa kako bih ti rekla, da šetaš, da treniraš. Sad ću da idem, da šetam. Da se posvetiš sebi, da se, da ne padaš više u ta, naravno kad ti je teško, da logično i da padaš u depresiju, da budeš tužna i da isplačeš. Znači, to je tvoje. I normalno je da ostaje ti dete i sve ono što se izdešavalo u tvojoj situaciji, logično je. Ali vi ne možete zajedno. I onda ako ne možete zajedno, doviđenja, prijatno. A ne da ti svaki dan doživljavaš teror. Da ti sad ustaneš, to ti je zajebana situacija. Tako je meni bilo. Ja sam bi zadnjih tih pred raskid. Ti nikad nisi znao kako će on ustati raspoložen. Da li će on ustati raspoložen da s tobom ne priča. Da li, znaš, uvijek će da nađe neki povod za svađu ili će sve zavisilo od njegovog raspoloženja. To ti je već katastrofa. Ako ne, pa što od mog ne zavisi? Ja kad nekog volim, pa iako sam ja u kurcu, lupam, ja sam danas neraspoložena. Ali valjda ako voliš nekog i kad ga vidiš, ti si odmah raspoložen. Da. Pa mislim, realno, tako? Što ću se ja svađati, a ako sam loše raspoložena, iako lupam, ono, vade se na PMS, vade se na gluposti žene i to. Nije dovoljno. Nije dovoljno, ljubav nije dovoljno. Jeste, volite se, sve super, ne možeš bez nje, ali ne možeš ni s njom, da još gore što ne možeš. Ono sam se lepo rekao, spada raspoloženi sa svojom ekipom, nego s tobom. Da. Brate, ja to ne mogu da shvatim, iskreno. I ono, pomirite se, subota, ponedljak već jao, pretres. Raskidamo, mrš, da si odnela stvari iz rehaba. Ako šta si ti? Nije normalno. Šta raskidate? Ali ako su svađi, pa pričat ćete. Pokačili ste se. Mnogo mi to nekako, kako bi rekao, detinjasto. Stvar da ti, da imaš 19, 20 godina, pa sve oprošteno s 20 godina, mislim, ona priznam, ne može da se meri s 30 i 20, ne može ništa se meri tu. A oni, znaš kao, Bože, previše je. Znaš kako ja to gledam? Ja ne smatram, opet kažem, ja ne smatram da je on loša osoba. Ali, na primjer, mislim da je u svakom odnosu takav. Mislim, jer mi je već, tu je njegova bivša devojka, ne možda mi ko reći. Sad, znaš, ono, ako govori kako Maja nije njegova devojka nikad bila, to nije tačno. On meni i dalje to tvrdi. E, on tebi to govori, priča neke gluposti. Vi prvo, ti slušaš, kaže ove ovdje. Da, vrlo mi dobro znamo šta je bilo i kako je bilo. Znaš, on tu... Zna se u takvom odnosu šta je on radio, kakav je on bio, isto posesivan i ljubomoran. Tako da mi ne može pričati da on je jeste u ljubavi, posesivan, ljubomoran, nesiguran. Sve počinje od nesigurnosti muškarca. Ne znam zašto, na primjer. On govori neki dan kao,
Šta ti, znači, kupit ćeš sebi auto? Pa govorim, onda kupit sebi što želim. Šta rekao si ti sebi kupit auto? O, kao, ja ne znam šta je to, kakav mu je to priča. Što ti kao, ne da ti da kupiš auto? Ja. Ne, nego kao ti ćeš sebi da kupiš neko auto, ovo. Logično da će kupit se sebi dete, pa vodi, izvozi i tvoja žena auto, bivša, imaš dijete sa njom, dijete ima, vozi u školu, vozi vamo, vozi tamo. Ne, to su neke banalne, meni nerazumne. Znači, to, znam, to ti je, kako ih ja, to ti, to ti je, sad ću ja reći, to ti je ono kad muškarac misli da si ti od njega, kako bi rekla, dominantnija u svakom smislu te reči. E onda je to veliki problem. Ja mislim da je on imao to i sa Majom problem. Kad je Maja dominirala u svakom smislu te reči, e on nije mogao to podnijeti. Nije mogao podnijeti kad neko dođe, da je svi gledaju, da svi... znaš, e tako imam utisak da je to problem. Ti ćeš izaći, hvala Bogu, odavde sa svojim novcem i sad će on tebi da govori šta će ti da radi sa tvojim parama. Ma joj. Prosti, majko moja. Pa normalno da ćeš kupiti auto sebi, jok. Pa da bude udobno, kad god ideš negdje, da bude udobno tebi nor. Jok, ne ješ kupiti auto. Šta, nego šta ćeš? Ne, pa nemoj koji pet auto funkcioni sa ženom. Kako, bilo gdje da vode. Šta, zvaćeš njegovog druga da dođe po vas, jel to? Ma joj. Ko što on radi? Ajde, molim te, nemoj mi te fore za jebanci. E, to je ono, taj problem, takmičarski duh između parova. Znaš, druga stvar kad se vi dogovarate zajedno kako ćete, šta ćete računi, stan, vamo tamo sve, shopping i to. A ne, e, ti nećeš moći od svojih para kupiš to. Kao, šta će tebi kao? Znaš, to meni samo prema. Ja mislim, znači ja sad po izlasku fin. Ti ćeš da se tako sama, po izlasku da oporaviš. Ja ti sama kažem da odem sa Norom što ti ja kažem. U Dubrovnik, ti da budem sama. Ti ćeš u Dubrovniku sa svojom čerkom i porodicom da se oporaviš. A... Veruj mi, na more je lek. Veruj mi što ti ja kažem. I za dušu, i za telo. Čim gledaš u vodu,